Ovo su svi čekali, Radomir Marinković Taki oglasio se za portal Pink.rs i dao svoje mišljenje o navodnoj aferi Maje Marinković sa Duškom Tošićem, u kojoj se bez ikakvih dokaza diskutovalo o Liti. Taki je dosadilo što njegovu Maju stalno nešto povezuju sa nekim muškarcima, te odlučio da ne krije istinu. To se nije desilo, rekao je Taki. Majin telefon je kod meni, tako nešto nema u telefonu, istakao je on.